U Gradskoj galeriji otvorena je izložba slika 3 autorke ujedinjene istim motivom, a pod nazivom Joj. Cela ova naša izložba, ideja o izložbi je naspala pre mnogo godina, ima jedno 3-4 godine. Kako smo se mi družile ovako privatno, svaka je u svojim delima obrađivala temu figuracije i ono što nama nekako nije prijalo, to je što ta figuracija polako iščezava. Iščezava i ono što mi zovemo dobrim zanatom, znači neko ko će da prikaže dobro, da se bavi zanatom, pa onda posle možda filozofira koliko hoće. Međutim, nažalost, sada u zadnje vreme više imate nekih poruka nego likovnosti. Tako da smo mi odlučili da se bavimo temom koja je u stvari vrlo izazovna u današnje vreme i to je upravo ta tema figuracije i ljudskog tela. Svaka je prema svojim afinitetima odabrala način na koji će se likovno izraziti i zbog toga su, iako je tema izložbe ljudsko telo, sve 3 se razlikujemo, ali imamo dosta dodirnih tačaka. Ideja nagog ljudskog tela prošla je put od simbola znanja o anatomiji do pojma za nešto nepristojno. A to nije samo Joj skraćenica naša 3 imena, nego je i to jedna vrlo česta reakcija na golotinju. Joj, vidi koji ju gola, vidi ju golišava. Ja lično sam imala pre 7-8 godina neku izložbu koja se baš izvala Golišulje, samo ženski aktovi, izvala se Golišulje. I onda sam tek videla koliko ljudi nekada reaguje kao ju, kao deca u osnovnoj školi, imam priliku da radim sa decom i onda tako kad, eto, pokažem im neki akt, to bude prvo smeju se. Ja pitam šta je smešno, šta niste videli nikad sebe u ogledalu i tako. Tako da reaguju različito. Meni je drago samo da izložba, a čini mi se, da nije ni vulgarna, ni banalna, ni prosta, jer to je ono što smo svakako hteli da izbegnemo. Izložba se može posjetiti do 12. maja radnim danima od 10 do 20 časova.